tako daleko od močvare? Da li je sve u redu? Da li te boli zub? Evo ga patak Splash. Možda on može da ti pomogne. Zdravo, Splash. Da li poznaješ krokodila Joea? Ne plaši se. Joe je miroljubiv krokodil. Neće da te pojede. Samo ga boli zub. Da li znaš nekog zubara? A ne znaš. Patke nemaju zube. Bravo. Pomoći ću ti, Joe. Bravo. Za početak, važno je da dobro opereš zube. Bravo. Prvo gornje zube, Bravo. onda donje. A onda isperi. Joe, zaglavila ti se kost između zuba. To te boli. Jadan, Joe. Ovo su prave krokodilske suze. Lepo od tebe, Splash. Imam ideju. Splash može štapom da izvadi kost, a da se ne povredi na Joe-ove oštre zube. Hajde, vuci, samo što nije. Evo je, bravo, uspeo si. Ali sada se štap zaglavio. Splash, nećeš valjda ostaviti Joea samog? Šta radiš, Splash? A, da, dobra ideja. Hajde, vuci. Jako. Uspeo si. Joe, bio si baš hrabar. Imam jedan poklon za tebe. Tako će Splash moći da bude pored tebe uvek. A moći ćeš i zube da pereš svakog dana. Pravljenje stvari od gline je tako zabavno. Vidimo se uskoro, drugari. Kako da napravite Joea krokodila? Vidimo se uskoro, drugari. Da napravite Joea krokodila potrebna vam je zelena glina, malo roze gline, malo bele i malo crne gline, kao i plastična spatula za sečenje. Za početak, umesite zelenu glinu i podelite je na 3 dela. Od najvećeg dela oblikujte deblju zelenu kobasicu. Spljoštite je svojim dlanom i napravite Joeovo telo. Zakrivite jedan kraj i napravite rep. Na drugom kraju iznad usta napravite ispučenje. Uz pomoć spatule isecite otvor za njegovu veliku vilicu i odvojite krajeve kako biste mu otvorili usta. Oblikujte još jednu tanju kobasicu i isecite je na 4 dela. Napravite mu noge. Savijte krajeve da biste mu napravili stopala, pa ih postavite ispod tela. Od još tanje kobasice isecite male trouglove i napravite pločice koje vire čitavom dužinom njegovih leđa. Od ostatka zelene gline napravite lopticu. Spljoštite je i iskoristite je za nozdrvu na vrhu nosa. 2 male bele i 2 male crne loptice spljoštite vrhovima prstiju i napravite mu beonjače i zenice. Napravite tanku roze kobasicu, spljoštite je i isecite nekoliko trouglova. Smestite ih u njegova usta, tako da ima 2 reda malih oštrih zuba. Sada je Joe krokodil završen.